Pozdrav društvo, dobrodošli u još jedan video. I ovaj video kreće na parkingu, a vidjet ćete i zbog čega. Kao što možete da pretpostavite, konačno sam uzeo svoj prvi auto ovdje u Češkoj. I znate, vi koji ste na Discordu već 2 mjeseca unazad da jurim auto. U posljednjih 15 dana baš jurim po placevima, gledam šta i kako. I u ovoj kući se stvorilo u trenutku 3 automobila za koji smo bili zainteresovani. To je bio Rapid, Škoda Rapid, Ford Mondeo i Opel Insignia. Sad, jurim za parking, auto sam uzeo, snimit ću vam za koji minut. Jurim parking još uvijek i onda sam u javnoj garaži, zato što ne mogu da parkiram ispred svoje zgrade. Moram da uzmem tu mesečnu kartu. A za mesečnu čekam da mi stigne nova saobraćajna. Kad mi stigne saobraćajna, onda se juri to. Još to i jedna stvar se dešavala, tako da posljednji mjesec je baš onako turbulentan. Evo da vidite auto. Kao što ste i vidjeli, ništa nešto specijalno, ali eto pala Insignia od ona 3 automobila, to jest od date 3 ponude. Sad ja jednom rukom pokušavam da odradim ovaj deo vloga i da se vežem, da krenem kolima. Uglavnom, probat ću malo više sad da vam snimam, ali stoji jedna obaveza koja treba da se završi sad. Vidjet ćemo, ajde ova žena sada prođe kolima, pa onda ja da vidim šta i kako. Onda čekam da ja prođem. Pa ćemo vidjeti šta i kako dalje. Kao što sam rekao, čekam te neke zjebancije, zašto sam otvorio ovaj prozor pozadi. Tako da čekamo saobraćajnu, da završim to za parkiranje. Sutra trebaju, ili prekosutra, ove nedelje uglavnom, da dođu vlasnici, novi vlasnici za stan, zato što se stan prodao, što znači imamo novog vlasnika. Sa njim trebamo da sednemo da popričamo šta i kako, da li će izdavati, mada priča je da bi trebao da izdaje. Tako da se nadam da ćemo ostati u istom stanu jer smo se tamo navikli na to. Tako da danas idemo malo vožnju, idemo sa nekim prijateljima da se vidimo, pa se nadam da ću vam snimiti i sve zavisi i zbog njih šta i kako, ali ako bude nešto zanimljivo snimamo. Eto, vidjeli ste, pale su par kadrova iz onog parkića ili ti rezervata životinja. Imaju onda par srna, jelena i napravili su jednu malu farmicu, ajde da kažemo za decu, odnosno to je malo igralište i farmica sa ovcama i kozama. Onako fino, ima tu mali kafić, restoran. Malo smo sedeli, ljudi koji su bili sa nama nisu za snimanje, jednostavno ne vole kamere i sve to, poštujem i tu stranu. Zbog toga nisam hteo da ih snimam, a sa druge strane malo sam uživao i pričao sa njima jer nismo se videli baš dugo. Pa skoro 2-3 mjeseca se nismo videli, išli su čak i na put, skoro mjesec dana su išli na put, tako da eto, prilika malo sa njima da se ispričamo. Uhvatila nas je kiša, počeo je bukvalno 2 minuta su se navukli crni oblaci i počeo je neverovatan pljusak. Strpali smo se brzo u kola, ja sam ih odvezao kući, odbacio sam i Jovanu zato što pljušti napolje, ali koliko vidim sad već progrejava sunce i polako staje kiša. Sad ću ja sa parkinga kući, pa ćemo vidjeti gdje ćemo još ići. Inače, za ovih, koliko imam auto već kod sebe, 7-8 dana otprilike, već sam prešao nekih 120 km, manje više 115-120 km. U principu to ne zvuči mnogo jer to je ajde da kažemo 120 je Kragujevac-Čačak, Čačak-Kragujevac. Znači kao da sam otišao do Čačka i vratio se, to je nekih sat vremena puta, ali u principu 120 km sam manje više prešao po gradu. Nisam išao na neke duže relacije. Eto, najduža relacija na koju sam išao bilo je ovo danas, gdje smo išli na tu Kunetičku horu, taj kao Vidikovac i mini letnji zamak.
ali planirali smo posle da se penjemo na zamak, odnosno da idemo gore, pošto je on na nekoj visini od 100 metara, ali jednostavno kiša nam je pokvarila sve planove, tako da vidjet ćemo šta dalje. Mi se ugasi ovo svetlo. Sve u svemu kažem, to je najduže bilo, najdalje gde sam trenutno vozio, ono što se kaže, to je nekih 10-15 km možda od grada, tako da ajde da kažeš 30 km sam prešao danas, ali uglavnom 120 km sam prošao kroz grad i mogu da kažem da sam fino zadovoljan, išao sam malo i magistralom, tu nekom obilaznicom, pošto je ta autokuća van grada, čisto tamo da probam auto, tako da za sada sam zadovoljan. Pišite mi u komentarima šta vi mislite o Opel Insignii, ako budete hteli vidjet ću negde da oteram auto pa malo da snimim ono kao neki review ili tako nešto, mada s obzirom da auto nije ono što se kaže nov auto, tako da mislim da nema potrebe nešto pretjerano da snimam o autu. Koji biste vi auto uzeli od ta tri koje sam ja imao u tom trenutku u ponudi za taj budžet između 5-6 hiljada evra, tako nešto je bilo, između 5 i 6 hiljada evra je bio budžet. Znači bila je Škoda Rapid, napisat ću vam detalje tu negde iznad gore i stavit ću neke slike, nešto čisto da vidite šta je bilo. Škoda Rapid, Ford Mondeo i Opel Insignia, i mislim da je od svega toga nekako Opel Insignia nekako najbolje legla. Meni se na oko najviše sviđala. Imala je tu još jedna Kia, ne mogu sad da se setim da li beše Ceed ili koja je Kia tu bila, ali jednostavno ok auto, ne mogu reći ni za jedan od tih automobila da su loši, ali jednostavno mi smo tražili neki putnički auto, prvenstveno kad budemo išli na put do Srbije, znači 1000 km u jednom pravcu. Pre svega volim da imam komfor, da imam stabilan auto, da ima dovoljno veliki prtljažni prostor za nas dvoje, tako da ono, što se kaže porodičan auto, a da ne bude previše skup, mislim da smo uboli pravu priču. S obzirom da je polovan auto, naravno postoje ulaganja u neko servisiranje i tako to, tako da za sada najverovatnije ništa neću raditi na autu, s obzirom da od te autokuće imam neku garanciju da su oni nešto menjali od tih osnovnih stvari, odnosno da je odrađen taj mali servis, tako da vidjet ću da li ću ovdje pred put odraditi neki pregled, neku dijagnostiku ili nešto, vidjet ćemo i šta je potrebno od servisa uraditi. Ako ne, onda ću vidjeti u Srbiji ili u ovlašćenom servisu ili u servisu, privatni servis kod jednog prijatelja koji radi i elektroniku i dijagnostiku i ne znam šta trenutno više radi, ali eto otići ću i do njega da on pogleda ono što se kaže, da ga stavi na dizalicu, da ga podigne, da vidi šta i kako ono kompletan auto, da prikači računar, a pričamo o računaru i počinje da zuji računar u kolima, verovatno neko počitavanje senzora i šta ti ja znam, da prikači i on na dijagnostiku, na računar, da vidi šta i kako tačno, mada svakako auto kuća u kojoj sam kupio auto garantuje da je auto ispravan, da nije ništa nelegalno rađeno na njemu, tako da sa te strane mislim da sam dosta zadovoljan za sada. Kažem, za ovih nedelju dana korišćenja auta poprilično sam zadovoljan. Vidjet ću da li ću dodavati u ovaj video još neki put. Planirano je da se ide u narednih 10 dana, jedan dan do Poljske ako nas posluži vreme, s obzirom da do Poljske nemam više od 60-70 km, bar do granice. Ima to jedno mesto, neka kao navodno banja koja je mnogo lepa i masa kolega ide tamo, onako što se kaže na vikend, i kažu da je baš prijatno i da je lepo, tako da vidjet ćemo ako uspem u ovih nedelju dana, u ovih 10 dana da se organizujem, da se uputim tamo. Taman će to biti malo ono što se kaže i duži put i sve to, pa ćemo vidjeti kako će se auto ponašati na tom dužem putu, ali sve u svemu zadovoljan sam time. Ostaje da se reši ove nedelje kada dođu vlasnici šta i kako za stan. Pretpostavljam da ćemo ostati u tom stanu, jer ono što smo pričali s njima telefonom, rekli su nam da važi taj dogovor, da će oni izdavati to i da ćemo verovatno ostati tu, tako da vidjet ćemo šta i kako. Oni planiraju to da izdaju narednih 4, 5, 6 godina, možda i 10, ne znam ni ja, ne znaju ni oni tačno. Tako da vidjet ćemo kako će to ispasti na kraju. Što se kaže, imamo neka pozitivna mišljenja o svemu tome i nadamo se nekom najboljem ishodu. Pored toga, prethodni vlasnik, znači dosadašnji vlasnik,
ima dosta dobro i lepo mišljenje o nama, zadovoljan je s nama, tako da koliko znamo sve te informacije su i novi vlasnici dobili, to su nam i oni rekli da imaju tu povratnu informaciju od starog vlasnika, da je on veoma zadovoljan sa nama i sve to, tako da verovatno ako budu hteli da izdaju stan i ako ne budu menjali ništa što se tiče ugovora i ostalih stvari, verovatno ćemo ostati u tom stanu. Pišite mi u opisu da li želite neki house, apartman tour ili ne znam kako to da nazovem. Šta znam, možda je i kasno za to s obzirom da smo 4 godine u tom stanu, ali postoji prilike ako želite da vidite taj video. Pa ćemo se vidjeti u narednom klipu, a vi lajkujte, subscribeujte se, pa ćemo vidjeti dalje šta i kako će se razvijati stvari s ovim vlogovima. Kao što sam rekao, planirao sam da idu vlogovi jednom nedeljno, a još neki gameplay da ubacim u to, ali jednostavno zbog manjka vremena ne stižem ni jedan klip nedeljno da ispoštujem, tako da vidjet ćemo. Nadam se da će se to promeniti. Veliki pozdrav, do sljedećeg videa. Pozdrav, ćao se. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until